Ja se razmislim. O našem zadnjem životu. Evo, za 10 minuta ću ti objasniti. Ne, sad ću mi ne spašim ništa, vrlo je dostaš. Jer, znaš, sve smo dogovorim, ali da li dam šifru ti stavim? Ne može. Ti imaš povjerenje u mene, razumeš? Pa kažem da ćeš imaju šifru, rekao, neću. Imam povjerenje u tebe. Onda znači da me ne voliš. Čuj, kaže, znači da me ne voliš ako ne tražim šifru din. Da. Instagram da. On ima taj problem, on kaže da je on dosta drugačiji napolju nego što je ovde i prosto ne može skroz da se opusti. Pa kad ti kažem šta ti kao, ništa. Ja sam njega zavolela i ja sam se zaljubila. Ja mislim da svi znaju kako sam ja kada se zaljubim. Ja sumnjam u sve. Ja i na muškarca ne govoriš. Ja ne gledam, koga ja bre gledam ovde? U koga ja gledam bre ovde? Nemoj da mi smaraš ovde glavu. Nemoj da mi tupiš glavu. Nemoj da mi tupiš glavu. Ne volim kad mi se neko daje stvar. Neće ti se derati niko. Jedno, ali nekako on tebi hladno zvuči tebi, kao devojci njegove, kad ti kaže, ma ako ne ide, ne ide, onako kao da... Dobro, ja ne znam kako je vama zazvučalo svima ovde u kući kad je... Pa evo ti posavetuj se, pa sa svima njima posle posle javiti, kako svima zvučalo. Sa svima po drugu i džuture. U vezi njega. Dribloš, pa kad mi ispistiš, kad podignem ton, onda kao nemaj ga. A onda promeniš ti ton, da bi me još više. Pa neću. Sedim, podignem glavu, pravo. Ona kao, gde gledaš? Pa gde gledam? Reko, šta ti je, vidim, oporila ona glavu. Reko, šta ti je? Gde gledaš? Sedela Dalila, velika Dalila, sedela, sijala više od sunca, pa ja gledao, stao, gledao u nju. Pa nemoj sad iz inata da odem da sedim kod... Ja izbegam, ja kažem, ja ću se sunčati kod hotela. Šta ja treba, da budem u saksiji, muva u čaši? Ja sam rekao, ono šta ja moram da uradim posle realitija, moram da uradim, to je da odem kući, stavim neke stvari na mesto. Ostalo me ništa ne interesuje. Tako, pa naravno, to je istina. Još tri meseca ću trpeti ovo. To je istina. Još tri meseca ću trpeti ovo stavljanje muda na oči. I od tebe. Hoću da vidim samo to. Odmah. Ljubav. Želim da mi oženiš. Želim da mi oženiš. I poštovaj ću sve što budeš tražio. Poštovaj sve što budeš tražio od mene tvojeg vrata. Kunem ti se. Kunem ti se. Ajde, prvi. Boga mi. Da, Boga mi. Ajde, prvi od. I neću te više nikad napusti, niti ugrati, niti uvrediti. Poštovaj ću sve što budeš rekao i bit ću u kući sa satom i kamerom. Ajde. Sjebnu prknu. A vamo kao je zamerala. Ja tebe gušim. Hoćeš iskreno ti kažem da. Onda, pa ne gušiš što ti mene. E, sad ćeš da vidiš. Ja te gušim. Ja te gušim. Pa da, pa naravno. Pa ti ne znaš kako ja umem da budem bezobrazna. To da ti bude jasno. Pa to da ti bude jasno. Ja se prešaltam za minut. Hoću da imam bebu s tobom. Hoćeš da mi napraviš? Jedno malo bebu. Ja se prešaltam za minut. Uš, srbi. Napravit ćemo, kad jeđem izdraviti. Ne, hoću sad. Čit ću. Mogu da ti kažem, ja sam maštala o tome da ćemo ti ja živjeti zajedno. Trebaš da maštaš, Aleksandra. A mogu da ti ispričam? Možeš, ali moraš da budiš svesna težine reči. Ja hoću bebu. Dobro, beba nije igračka.